ovih 46 miliona dinara raspoređuje se 20 za rekonstrukciju objekta, 20 miliona za opremu, 6 miliona za prvu godinu funkcionisanja start-up centra. I mi smo kao grad dodali još 5 miliona za nabavku nameštaja. Ovde se dakle formira na površini od 422 metra kvadratna jedan moderan prostor gde će biti prostor za prezentacije, gde će biti prostor za rad početničkih start-up kompanija i gde će biti prostor za dodatne sadržaje.